veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip, danas za vas specijalno Ranked u Fortniteu, vraćamo se u Ranked ljudi moji, igramo no build Ranked, to će biti serijal, bit će serijal build naravno, tu će biti challenge, kao i u no buildu će biti neki challenge, ono. Bit će Fortnite Reload, ljudi moji, lajkujte klip, subscribeujte se naravno i napišite u komentaru šta još hoćete da gledate, uskoro Brawl Stars nova sezona, snimamo i to, ja se nadam da ćete uživati, zavalite se i krećemo. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip, tu smo Dušan i ja za Ranked. Ljudi moji, idemo u Unreal, Dušane, da li si spreman? Spreman, ja spreman OBS. Spremno je, snimanje, tu smo, publika, svetla, sve je spremno, Fortnite baguje, znači sve je spremno, nema šta da fali. Publika je spremna. Ja mislim da su bacili like i subscribe. Ja smo da još uvijek nisu. Pa ne znam, ja ne znam, ne znam. Ljudi, like i subscribe, evo Dušan kaže ne vidi, jel možete vi to? Ajmo malo. A mi ćemo do Unreala, ne brinite se ništa. No build Unreal, build ostali modovi, ljudi moji, kao i reload, bit će challenge u njima, ne brinite se. Sad ćemo, ljudi moji, malo da zavozamo ovu rankedicu. Ozbiljnu, vidi ovdje već dva ozbiljna lika sliču. Da. Gdje si ti? Tu si. E, možeš ti na ovu kuću ovdje? Ovo, na ovu sivu. Mora se na tvoj, ne mogu se zraniti. Ne veze. Ja ću ovdje uzem nešto i begam preko. Begam preko da im ne damo da lutaju dalje. Evo ga na meni. Moram na tebe, čekaj, stani. Čekaj, polako, ne žurimo se. Ništa, imam, brate, samo jedan mali pištolj. Metkovi, znaš kako lete, brate. Buđavo. Molim! Alo, igre. Alo, igra. Evo ih na meni. Sad ću da jednog... Na meni. Jednog ću bugi bombojem. A u, ovdje ima dva tima. Da, ja je dobio. Oboje, plešu. Nemam metkova da reloadem. Okan jedan. Drugi low. Dolazim. Samo polako. Da. Ma da, lagano, ne bi ja ovo, ja sam na kući, laganica sve ono u fullu i lutam i to bi bilo to, Dušane, brate moj, evo ti ode i ovo i sve imaš. Ja mislim da sam te... I onoga. Domu ovome i onome i ja mislim da sam te, brate, opremio ekstra. A, ding. Pazi, ja imam sve, bukvalno. Sve što mi treba. Još jedan big, možda nosi. Portafort. Ijem portafort da nosim. Evo ti. Ućemo vamo, bret. Ja nisam pošalica. Čekaj, moram nađem neki smug, moram nađem. A, smug. Evo ga, smug. Evo ga, plavi, bret. Dualki. I nosiš bigove, jel? Da, jedan big. Znači i ovo, bret. Znači ti ovo nosim, ja ću nosim bigove. Ajde. Evo, ovdje ima čas to. Nik nije lutao ništa. Au, ali bez attachmenta, au je. To je, ovdje neki bogataši žive, rešći. Ja da ti kažem. Ovdje neki buržuji, bret. Koliko imaš metaka za M-ku, ti treba nešto? 70. Evo ti, brete, malo, evo ti, izme prostiš. Ljudi, šta je automobila, brate? Tri auta. Snijeva mi nešto. Čudno mi je to. Pa je li ima koga ovdje u ove igrice? Pa ništa, šta znam, idemo na Paradise, brate, mili. Braćo, ima li vas? Evo se sad pucaju, čekaj, u portu su možda. Ovdje ljudi koji hoćeš, kako nećeš? A mi hoćemo. I u portu, i vamo, i tamo, čilimo leđa. E, i leđa, i leđa. To mora se provjeriti obavezno u igrici. Vamo ljudi. Desno su, da. Da, idu desno. Hoćemo jednog, ovog zadnjeg. Pa daleko. Daj malo ga. Bum će nas jedan. 22, 35, 37, 82. 22 beo. Ovog drugog, ovo leo. Aha. Evo. 22. 22 kraken. Putin vozilo. Da, to je to. Probuđen sam gumu. Od pucnjeve. A, i oni imaju auto. A, i oni. Možda neće daleko, sad će vidimo čovjek. A neće, nije da neće. A čim je rebooto, znači da je prazno. Uplašišeše se. Jodre. Čekajte nas. Mislim da ima tu, evo i crni, ovaj nov. Ovaj je brate, opasno, brate, namunjen auto. Samo tako. Betimobil. Ajmo u pravcu, ispred nas, ovdje. Iz brda. Može, puci ga. Ajde. 22. Pazi snajper. Neće metak u snajper dode. 22. Još jedan. I drugi je snajper. Jel moguće vam pogodio? Ne, ajmo moramo njih autom. Ne moramo, jer sam ja pogođen. Imaš minije.
Imam. Obojicu gledaju snajper, pađi, baci. U drugi, drugi isto gleda. Neće, brate, metak u tamo denišanim, pa to ti je. A da krenemo s dva ota na njih, a? Ne. 22. Gleda me. Aha, dobro, ja se sklonio, ali... Dižem ti. Lagano, lagano, sič. Da ti nađemo healove. Hej, evo ih tamo, pađi. Ajo. Samo ti vozi. Mislim, imamo tamo iza one kuće, brate, koje ja mislim obiće da nisu... Obit će se ova dva tima, ovaj. Da, da, nisu, nisu lutani. Baš te sredio, brate, baš te sredio. Tebe upozorio, a meni rekao, e, ti svinje sredio. Opa, ko je? Ja sam. Neki campfire kad bi našli. Što dole je? A, ne bi da stajem, sada berem paprike. Da li je lutano? Izgleda tako, puške... Koji izgleda jako tako, brate. Evo ti ribica. Evo ih ode. Kod ributa. Dođi na mene pa da ih nabadamo. Da, da. Okej. E, na nama! Da, da. 36, 33 još. 90, 90. Još 33. Bati mu te auto. Ma, batam njega, brate. Mi pobegne lik s autom, po 55. put ću se utepam, brat. E, ima čagić. Ja skakućem i trčim, neću da stanem ni trenutka. Gledaj zona. Vidim, vidim, vidim. Ja bi ušao odavde u zonu. Na gorima. Vidim, brat, full auto. Ko nema neki rift, ovde je... Ima, ovde su strane. Če se riftamo? O, ja bi, brat. Aj. Bolje tako, pa ti samo blinde. Ko mi nisi naglasio. Padam. A? Nisi mogao... A u, brate, šta sam ja sad izveo? Uđi rift. Ne mogu. Uđi rift, eno ti ga tamo. Gde, gde? Možeš, pa gde smo bili. A, okej, okej, okej. Mislim sam da je istekao, znaš. Ne, aj ode. Šta sam ja sad izveo, brate, ninja ratnik, neki potez, neku karatu sam. Polut ko Kristijan Glubović, brate, preživim. E, ima u vodi ljudi. Gore jedan jakolo. Lik u voduelu. E, auto na meni. Porta Ford bacam. Nije to nekad tako lako, bre. Samo ignoriš, bre. Ne ide to tako. A e, tak. Mene. Aha. Bravo, ovo je lud, bre. Bio je atak ž baba, bre. Aha. Ovo je možda isto tada. A drop koji je ispred nas. A ja ću, a ja ću. E, pojasnić. Aha, voliš ti to. Imam puno, brad. O, još šta je, brad. Skara, a? Tri skara, možda biraš. Oću, oću. Komada. E, ljudi, e, na sve divade. Krekan. 39 glava. Može, može, pušaj. Ajmo. Može, može. Može na to? Da, da. Ulazimo dole, ulazimo dole. Orkan. Ne vidim ga. Ne vidim ga. Na nama. Uko dva. Ali je dobio. Jo, imaš i kalaš ako hoćeš. Ja neću. Ja neću kalaš. Uzeti kao iskan. Uuu, evo ga, zlatne, zlatne ovaj, zlatne takić. A hoćeš takić? Imam ja... Uzu sam AVP, bat. Imaš i ovo, bret. A ovaj ljubiš da si takić. Pa ja sam uzlač. Ma može, bret. Nego, uzu sam i AVP i uzu sam skara. Neću nijak kalaš, ne se nasećam kao kalaš. Tamo u dropu, a? 240. To je tamo u fortu, izvim. Imamo još jedan fort. Mi. Imamo, da, oni mišli on da nemaju, nema. Oni nemaju, oni nemaju. Može, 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 može. Snajper, snajper, snajper. Jao, sagos. Ništa, trbit ćemo ih tako. Pazi, ne puci po našem. To puci, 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 sad ne stane snajper. Aha, aha, aha. Idemo okolo, idemo okolo. Drugi su na zadnje strane. Ne da sjebeš to. Zašto? Nema se, ajde. Izađem tu dobro. I gume mora se. Čekaj, čekaj, čekaj. Uvađimo, zvrlo. Ovo mi ima da buš, a? Bolje nego fort, vrati, trenut. Rotirali su jedni? Opasna priča, opasna priča. O, okej, pa ono. Da, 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 lagano, lagano. Uvi 35. Znaš što je solo i ovaj... Gledam sad, ta ovaj skarom. Dajmo, dajmo, dajmo. Išli su, sišli su. Samo gledaj skar. Gledam u brazu Snoop Dogga, vrati, tamo. E, evo se, evo se, ovde, ovde. Gledaj, gledaj. Pa pucaj. 31. Ustavam, dobro je. No, mrtav. Lagano, lagano. Da li mode iza drveta ljudi, a? Lagani smo u zoni. Ohoho.
E, biđi, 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 biđi. Jesam. Imaš port, bravo. Upade. Upao. U, do jaja. Drvo, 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 sebi drvo. Pa, propao sam kroz fort. Tu je solo, taj solo, taj solo. Eno ga, vidiš ga? Ne, ne. Evo ga na stepenicama. Ma ja tražim duo, brate, vidim solo. Pusti, pusti njega. De... E, duo iza kuće, vidiš, gdje kuće? Pazi, pazi, gledaj, gledaj nas, gledaj nas. Oni su duo, oni su duo. Da, da, solo u kolima. Kako je lagano, lagano. Eno ga levo, eno ga levo, eno ga solaš levo. Puci auto. Tajpa će ga, pusti, pusti, tajpa će ga. Puci, puka auto. Losu, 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 upadajno, upadajno. Da, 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 gledam, gledam, gledam. Ispod su, ajmo na njih, ajmo na njih. Moramo, tak, tak, ne, moramo, ne, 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 losu, zašto kaj, zašto kaj? Losu. A onda okej, okay, ajde, stila si. Bravo, mrtvi, bravo. Ima rocket launcher, lik, moramo na njega. Dobio 35. I krakan je od mene. Jede ga zona. Baaa! Tako je dusani, brate! Idemo! Ništa manje od ovog dua. Ništa manje od nas. To je bio Ranked Game. Ja se nadam da ste uživali koliko toliko. Nisam nešto igrao Fortnite dugo, tako da očajno pucam, tako da smo morali malo da igramo tiše. Ali, ja se nadam da ste uživali, da ćete baciti like i subscribe i pratiti ostale klipove. A do tada, ćao!